Prema mišljenju stručnjaka, najmoderniji i najbezbedniji način regulisanja raskrsnica je kružni tok. Plan je da se na ovaj način reguliše i prometna saobraćajnica u Staroj Pazovi u smeru ka Inđiji, a radovi koji su počeli početkom avgusta naprasno su stali. Ništa, niti šta radi, niti danas su nešto malo kao krenuli, ali to je sve kratko. Problem sa podzemnim instalacijama na neko vreme je odložio sam tok planiranih radova, ali se od posla neće odustati. Prema rečima nadležnih, problem sa izmeštanjem podzemnih instalacija, ali i nepostojanja katastra podzemnih instalacija, razlog su zbog čega su radovi na izgled stali. Uslovi Telekoma su da njihove instalacije ne mogu biti zaštićene, već se moraju izmestiti van trase gradilišta, rekli su nam iz lokalne samouprave. Mi nemamo katastar podzemnih instalacija, došto ne mi, nego u celoj Srbiji, nijedna opština nema. Mi nemamo trase da ide Telekomovi kablovi, da su Telenorovi, da je gas, da je vodovod, da je mi uopštena. Mi ulazimo tu na sunce i ne možemo u projektu pre izvođenja radova predvidimo taj izmeštanje. Radovi će prema najavama biti završeni do kraja godine, a ovu investiciju u vrednu 40 miliona dinara finansira lokalna samouprava i uprava za kapitalno ulaganje jednakim udelom, a nedaleko od kružnog toka grade se i stanovi za romske porodice, te će se na ovaj način rešiti i frekventniji saobraćaj.